kažu da je najgore pitanje što ima novo, pošto to onda pokazuje kako novinar nema pojma. Ja priznajem da zaista ne znam što se dešava u tom životu, pa bi volala ako može da nas uputiš kakvi su ti planovi do nove godine, da li si na pauzi i eto, to je to. Mislim da sam zakačila da glumiš u nekim predstavama, ali nisam najsigurnija, ne bi volala. Cenim iskrenost, pa ne bih da sad reklamiram sad to što ja radim, da pričam o sebi tako bez povoda, ali evo ono što mogu da najavim je da ću u januaru izaći dva filma. Jedan je Kad ljubav zakasni u režiji Ivana Stefanovića, a drugo je Montevideo Vidimo se u režiji Dragana Bilogunića. Tokom januara, baš kad je onako pauza od nove godine i svega. U stvari, za ovaj prvi film sam siguran da će biti u toku januara, a za ovaj drugi će sutra izaći zvanično saopštenje. Tako da, nezvanično i nesigurno, da, u toku januara. Pretpostavljam da imaš i malo trema, ono pred svako prikazivanje filma premijerno, kako će to da žive među publikom, kakve sad očekivanja imaš? Što se tiče Montevidea, video sam film, nemam tremu. Film je stvarno prevazišao moje očekivanja. Što se tiče ovog prvog filma, nisam video finalnu verziju, tako da još uvijek ne znam. Vidjet ću pre premijere, ću pogledati film, tako da neću ni tada imati tremu, ali imam tremu pre nego što pogledam, pre nego što bude moja projekcija na kojoj ću ja predstavljati. Kraj godine je rekapitulacija onog što smo radili i onog što planiramo da uradimo za sledeću. Pa kad si ti u pitanju, šta je ono što nisi stigao, što planiraš za sledeću godinu i na što si posebno ponosan i šta ne bi volao da ti se eventualno ponovi ako je bilo u ovoj? Stigao sam jako mnogo toga, hvala Bogu, ne bih volio da mi se ponovi ta nekontrolisana prezauzetost koju sam sebi natovario na vrat. Serije, filmovi, pozorište, mislim da si u pozorište. Da, naravno, hvala Bogu da se nastavi kako je počelo. Da li ćeš imati vremena za neki mali odmor oko nove godine ili zimovanje? Voliš zimske sportove? Volim mnogo. Obožavam zapravo bele sportove, ali ne znam da li ću imati, zato što mi je nepredvidiv raspored. Sad ulazim u kampanju za dva filma, tako da će biti vrlo gusto i nepredvidivo. I za kraj, glumac, voditelj, ti si mnogo zauzet, pretpostavljam da ne bi imao vremena da se posvetiš nekom konkretnijem, jeli, snimanju neke emisije, ali da li smatraš da to zapravo treba glumcu da se bavi tom vrstom poziva? Postoje ljudi koji imaju talenat za to nevezano od talenta za glumu. Mislim da je za to potrebna jedna vrsta javnog nastupa. Ja mislim da ja time ne bih mogao da se bavim. Prosto nisam siguran da su moji talenti u tom smeru, kako da kažem, razvijeni. Na zapadu postoji mnogo ozbiljnija mašinerija koja se time bavi, prosto postoji tim ljudi koji stoji iza voditelja i to je vrlo, vrlo ozbiljno, a kod nas se to ne radi tako. Tako da mislim da možda bih pristao, hoću da kažem možda bih pristao ako bi se radilo tako, na taj način, ali opet to ne znači da bih ja svoj deo posla odradio kako treba.